Prve prvostepene presude za zagađenje životne sredine u Pančevu u parnicama koje su pokrenuli građani trebalo bi da budu donete krajem ove ili početkom naredne godine. Sudski proces koji se otegao i traje već 4 godine rezultirao je time da je pri tužbama koje je 95. podnelo 3000 Pančevaca protiv rafinerije i Petrohemije ostalo oko 900 građana. Can be very harmful. So it kills people. Oh, yeah. Erin Broković je uspela da pobedi na sudu i za stanovnike jednog mesta u Kaliforniji naplati najveću odštetu ikada isplaćenu u američkoj pravosudnoj istoriji. Spor je vođen protiv vodovodne kompanije, čije malverzacije su imale poguban uticaj na zdravlje lokalnog stanovništva. O lošoj ekološkoj situaciji u Pančevu znamo svi. Respiratorne bolesti i sirene za uzbunu svakodnevica su Pančevaca. Zora Kolarski je zajedno sa još nekim ljudima pre 4 godine pokušala da nešto promeni. Pa ne znam da li je to baš bilo u tom momentu borba Golijata protiv Golijata, ali jedini način da se nešto preduzme je bilo upravo to, da se podnese tužba zbog toga što je postoji veliki broj privatnih krivičnih prijava po kojima nije bilo rešavanja i onda sam kroz razgovor sa jednom prijateljicom pravnicom u stvari zaključila da je najbolje da se pokrene jedna tužba, klasična. U prvom naletu 3000 njenih sugrađana podnelo je tužbe protiv lokalnih zagađivača, Petrohemije i rafinerije. Danas u tome istrajeva njih 900. Cilj nije da se obustavi rad fabrika, već da se problem reši. Imamo neke, da kažem, čak i pismene dokaze da su se neke havarije dešavale. Znači čak nije ono neko redovna proizvodnja, a nepovoljni vremenski uslovi na šta se oni često bade u Pančevu, nego se konkretno radilo o nekim ispuštanjima, padanju krova na jednom rezervoaru i tako dalje. Građani zahtevaju materijalnu nadoknadu u iznosu od 30.000 dinara. To je, kako kažu, simbolično, ali firme mnogo više zaboli kada treba da plate nego da smene nekog od odgovornih. Da je Pančevo crna ekološka rupa, sada je možda prejaka reč, kažu u Sekretarijatu za zaštitu životne sredine. Iako je situacija daleko od povoljne, ona se popravlja poslednjih godina. Pa to je rezultat, znači, pre svega određenih mera koje su preduzete u našim fabrikama, znači u fabrici u rafineriji nafte Pančevo je rekonstruisan jedan jako veliki procenat manipulativnog prostora. Inače, ovo je prvi jedini spor ove vrste u našoj zemlji. Ako im tužba ne prođe, Zora i ostali istreni Pančevci će tražiti pravdu pred Međunarodnim sudom u Strazburu. Jovana Đurbabić, Fox televizija.